Milisa Kokanović. Pa prvo je mala osjetila kad je došla s posla, ona počela šmrcanje i blaga temperatura i to. Pa sa jakom temperaturom, prvo su počeli bubrezi da me bolu i to baš dobri onako jaki bolovi i onda je počela jaka temperatura. Ja držao sam da sam prehlađen pošto ribarim i čamcom idem i tako, malo sam se prehladio. Međutim, to nije stajalo. Sve gore i gore mi je bilo. Toplomer nije mogao da izmeri. Znači, bilo je 40 na toplomeru i to je zadnja tačka. Znači, još je bilo preko. Jer žena je bila u karantinu, pošto radi u Kamenici u staračkom domu. 15 dana je radila kao karantin tamo. I mala nije mogla da mi skine temperaturu, znači i sa alkoholom i onda sam ja odlazio pod tuš, puštu ladnu vodu i skinem temperaturu za nekih 20 minuta. Znači onda odjednom samo pojavi se, gorim sam. Poslali me da snimim pluća, međutim ustanovili su da imam početak upale pluća u svemu tome. Znači to je već 4. dan. Znači non stop mala je sve krompire sekla pa stavljala da mi skida temperaturu i to. I poslali su me u Kamenicu. I prime me na plućno odelenje, kao imao sam fleku na plućima i početak upale. I doktor me, mlad jedan doktor, primi me i sestra, bili su njih dvoje. Prime me gore na odelenje i trebao sam da ostanem da ležim. Međutim, pošto žena je u karantinu, mala radi u pekari, ja sam svinji, sve treba namirivati, pa ti ne mogu ostati kuću praznu. Ja kam doktor, rekao, ja ne mogu ostati, makar umro. Ja moram ići kući da namirujem. Znači vi ni tada niste shvatili to ozbiljno, bez obzira? Ne, shvatio sam, ali šta da radim, sad ne mogu ostaviti da crkne sve kod kuće. Rekao, ako nekako može, da se nekako nakarika, kaže, nema problema, ti meni potpiši da nećeš da ostaneš, da on opravda sebe. Ali to je sve spas bio za njih. Rekao, nikakav problem, ja potpišem i on kaže meni ovako, kaže, sestra će ti dati infuziju da mi olakšaju put do kuće. Pošto treba da vozim, sam u kolima. Vidi onda ja gorim sad. I izvadili su mi bris grla i nosa i poslali u COVID u Novi Sad. Došao kući uveče u 9 sati, nije mi dobro, šetam po dvorištu, zvoni mobilni. I zovu iz COVID-a, ženska jedna se javila, kaže, imate koronu, morate ujutro odmah hitna kola doći, da me nose za Novi Sad, u urgentni gore. Odveli me za Novi Sad, jedno 2 sata sam imao tamo preglede, snimanje pluća, krv, vađenje, sve, i na odelenje poslali. 13 dana sam ležao na odelenju, uz 2 dana sam imao to tečni taj aspirator. I mi je bilo sve jedno, bojala sam se za njega i što je ostala fleka na plućima. Znači što nije moguće, sad je 2., 3. talas koji god da naiđe, da ga opet ne zakači. Mislim, nije mi je sve jedno. I onda mi je počelo da mi smeta. Iritiralo me, navlačilo me na kašelj, pošto ja nisam kašljio. A ovi su dovođeni neki koji su imali jako strašne kašljeve. Kašljali su, to je strašno bilo, suvi onaj kašalj, ne mogu da imati. Ja nisam imao to, ali sam imao jaku temperaturu. I nekog Petrovića su doneli do mene, on čovjek stao pored kreveta i tako stojio jedno 5 minuta i ja ležim i gledam. Infuziju sam primao, rekao, čovječ lezi, on, nju kaže, ja ne znam ni di sam, isto je imao jaku temperaturu izgubljen. I kad je lego zaspoje, i on je počeo da bere kao neko voće, šta je. Ja vam posle pričam, kaže Milisa, Bog ti, kaže, vidio, kaže, u toj temperaturi čovjek se izgubio. A koliko dugo ste imali temperaturu u bolnici? Imao sam još 2 dana. Znači, uz infuzije i injekcije i to, skidali su mi redovno. Kad se skinula temperatura, onda mi laknulo, onda je sve bilo već druga pesma. Najviše su me bubrezi, nekog ne bolu bubrezi, nekog jetra, nekog šta ja znam, sve različito je. Niko nema iste simptome. A u bolnici ste bili 13 dana? Da.
13 dana. Za to vreme niste mogli da imate ni posetu? Ne, ništa, nigde bilo zaključano. Jedino smo izilazili svaki treći dan, išli smo na snimanje pluća, ali to je išlo operativno, sestra jedna s nama. Znači, vi ste u porodici, vas troje, svi ste imali koronu, ali ste samo vi završili u bolnicu. Da. I kad ga zovem na telefon, on samo viče dobro, a ja njemu nekad osjetim i po glasu kad mu nije dobro. I onda što je bio to dugo u bolnici, meni to sve, kad god zovem, kad ćeš kući, kad šta, on sam viče ide pluća, nije mi je bilo svega. Šta mislite, da li je vaš organizam slabije bio? Ne, nego mi je imunitet pao. Pošto sam nekad malo uživao i alkohol i neredovno, život neredovan, građevinac, što tako živim. A šta mislite o ovim merama? Nošenje maske, distanca? Nije loše, treba. Šta bi preporučili ljudima, da li treba da imaju distancu? Pa treba, kako ne. Vidi, ja sam, dok nisam dobio, ja sam mislio, jak sam, kak je, divno mene, ajde, ja zezao se tamo sa ljudima. Međutim, kad sam dobio, baš nije bilo. Sad vidim da treba. Imam masku u autu i kad izilazim iz kola, znači idem, da li idem u prodavnicu, da li u kiosk, da li bilo dinos. Ko je zapravo u vašoj porodici dobio prvi koronu? Pa najverovatnije da je ćerka, ali ona je 1-2 dana izgubila ukus i miris. Ja sam nje rekla, idi kod lekara, rekao mora da je korona, ona kao aj nije. Međutim, dete je išlo radilo, ali ona je to brzo savladala, posle 2-3 dana njoj je normalno vratilo se i sve. Ja sam to bila u karantinu, u domu, zbog pacijenata i samog osoblja i svega, 15 dana tamo. I mi smo se čuli telefonom svaki dan i ona meni javila, kaže, tati nije dobro, rekao šta je bilo? Kaže, temperatura. I ja njoj prek telefona, vodi ga kod lekara, nek ide, ono inače, njega kad dođe ono do najgoreg, on onda ide kod lekara.